Dim iz Knaufovih dimnjaka godinama brine meštane Surdulice. Smrad onako, on dođe kao kiselo nešto, kao nešto tako. Ovde u selu? Da, u selu i neće da nam uspeva ni voće, ni ništa. Krastavac, te sad smo posadili, ništa ne uspeva. To je toliko strašno, i smrad, i lepo osetim da krene da me prvo guši. Ostala sam asmatičar. Znači, to je katastrofa. Unukica moja za dete već 5 godina se bori s ekcem. Članovi udruženja Udahni duboko koji protestuju sumnjaju da iz dimnjaka fabrike izlaze kancerogene materije. Posebno je opasno što se u vazduhu nalazi i formaldehid koji je kancerogena, dokazano da izaziva rak kod ljudi. Onda imamo hlorovodonik koji se pojavljuje, imamo azot i povremeno fenol. U kompaniji Knauf tvrde da ne zagađuju životnu sredinu. Nije cilj lokalne samouprave, niti je cilj ovih ljudi koji protestuju da isteramo investitora i da nemamo investitora u Surdulici. Cilj nam je da očuvamo zdravu našu sredinu. Ljudi su na mesec otišli, a kamoli da nameste jedne filtere, da nađu deponiju gde će da ostavljaju svoj industrijski otpad. U fabrici Knauf izolacioni materijal kamena vuna dobija se procesom topljenja kamena vulkanskog porekla na 1300 stepeni.